U životu svakog računara bar jednom dođe vreme za upgrade RAM memorije. A pošto većina računara nisu gaming računari, onda nema ni smisla ubacivati gaming RAM memorije u takve računare. Zato su tu upravo ovakve RAM memorije. Ovde se radi o Patriot Signature DDR4 memorije od 4 GB. Koja radi na 2666 MHz i ima clock 19. Ove dve poslednje stavke verovatno ne znače puno prosečnom korisniku. Frekvencija nam govori da se po brzini ovaj RAM nalazi negde u sredini, a clock, to jest latencija, da mu je potrebno 19 ciklusa sata RAM-a da prikaže procesoru ono što je zatražio. Što vas generalno neće interesovati ako se ne bavite gamingom ili nekim previše zahtevnim radom. Ovo je ipak memorija namenjena prosečnim korisnicima, upgrade-u kućnih računara i office mašinama. A ono što je u takvim situacijama najbitnije je da je memorija pouzdana i da sve radi out of the box bez ikakvih podešavanja. Što je upravo i ono što prosečan korisnik želi. Takođe, instalacija RAM-a je veoma jednostavna i samo treba da obratite pažnju da deo sa memorijskim modulima i sličicom okrenete ka procesoru ili u mom slučaju prepoznatljivije ka kuleru ako vam stoji na toj strani. Kada ste to uradili, samo treba da se pobrinete da RAM ugurate do kraja u slot i da sve klikne. Informacija iz programa CPUZ pokazuje na ko baš ima nekog koga interesuje, a što se tiče rezultata benchmarksa koji će sada uslediti, mogu da kažem da su samo neznatno manji nego na Silicon Power Gaming RAM memory koju sam ranije snimao. Ali batalimo to, hajde da vidimo kako radi. Da bih testirao ovu RAM memoriju, uradio sam ono što bih radio i svaki dan, a ovde ćete moći da vidite neke delove toga. Za početak sam koristio Brackets editor kako bih editovao ili kreirao HTML stranicu. Onda sam koristio Office za pisanje i prepravljanje dokumenta, ušao na YouTube da pogledam 2-3 video klipa i kao što ćete vidjeti, sve je to radilo bez ikakvih problema. Tome naravno doprinosi i činjenica da imam SSD, tako da upamtite ako želite da ubrzate vaš računar, i SSD je jako bitna opcija. Na početku me je malo brinulo to što sa dva modula od 8 GB u dual channelu prelazim na jedan modul od 4 GB, ali kao što možete da vidite, sve radi bez ikakvih problema, a ja nisam osetio nikakav pad u komforu prilikom svakodnevnih radnji na računaru. Povrh svega, u ovoj mašini nemam zasebnu grafičku, već integrisana grafika odvoji porciju RAM-a za sebe. I opet je bilo dovoljno RAM-a za sve ovo. Time dolazimo do zaključka da ne morate imati najbolji procesor, najbolju grafiku ili najviše RAM-a, jednostavno vaše komponente treba da budu smišljeno uklopljene. Tako da obratite pažnju da ako ovu RAM memoriju uzimate kao upgrade, ona bude kompatibilna sa vašom starom RAM memorijom. A ako je vaša stara RAM memorija sporija, frekvencija ove RAM memorije će se spustiti na frekvenciju vaše stare RAM memorije. Na početku sam zaboravio da napomenem da sam zapravo i probao da odigram neku casual igru. Ovo što gledate sada je indie igra koja se zove Journey i preporučujem je svakom, bukvalno i onima koji ne vole video igre. Igra traje samo 2 sata, a govori o nastanku i padu civilizacije, ljudskoj pohlepi, prijateljstvu, samoći, životu i smrti i još gomili drugih stvari i bez jedne jedine ispričane ili ispisane reči. Ali da ne dužim, poenta je da ćete sa ovom RAM memorijom moći da odigrate i neku igru, čak i ako imate integrisanu grafičku. Sada kada smo videli zašto je sve ova RAM memorija sposobna, mogu samo da potvrdim da je odličan izbor za prosečne korisnike, upgrade kućnih računara i office računara.
Tako da, ukoliko vam treba nova RAM memorija, nemate gaming računar i ne želite puno da razmišljate, ovaj ovde model je pravi izbor za vas. Osim toga, po ceni od oko 23 evra je trenutno jako pristupačna opcija. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.